Dobar dan, dobrodošla. Hvala, si puno dobro? Bolje vas našli. Jesam, dobro je, malo umorno, ali... Zašto? Pa umorno više od borbe. Ali jeste? Da. Čekaj, vidjeli smo se, kad smo se vidjeli ovdje u studiju? Pa to je, mislim, bilo pre možda mjesec i po. Mjesec i po. Tako, da. I ono što bi trebalo da kažemo našim gledalcima, a to je, ajde da kažemo, tvoja dijagnoza, tvoja situacija i tvoja borba, da objasnimo o čemu pričam. Da, pa ja već godinu i po dana idem na dijalizu, na listi sam čekanja za transplantaciju organa. Kako je prošlo godine urađeno samo 5 transplantacija, dok je 2000 ljudi na listi čekanja, među kojima je 30 dece koji idu na dijalizu. Zajedno sa nekom, da kažem, mlađom ekipom u ovoj situaciji pokrenula sam peticiju Donorstvo i herojstvo, koje za vrlo kratko vreme podržalo 11.000 ljudi. Predali smo te potpise Ministarstvu zdravlja, krenuli u neke sastanke sa njima, međutim dalje se ništa ne dešava i dalje je poslednja transplantacija urađena u oktobru 2021. Pre nekih 7-8 dana uputili smo otvoreno pismo predsedniku države, premijerki i ministru zdravlja sa zahtevom da se što pre nastavi s programom transplantacije. Je li si dobila odgovor? Je li dobio neko od vas odgovor? Niko nije dobio. Dakle, adrese su bile Aleksandar Vučić, Ana Brnović i Zlatibor Lončar. Tako je, to su adrese. Očekuje se reakcija njihova na to, jer ono što je suština vašeg problema, vi tražite pravo na život. Tebi je taj bubreg neophodan. Da bi još jednu stvar objasnili, tvoj svakodnevni život je negde sličan mom. Sa idejom da ti zapravo imaš ogromno... Znači, svakodnevni život bez toga ti se odvija kako? Pa to je svaki drugi dan po 4 sata na dijalizi uz naravno posao koji svi imamo uz dete. Sad uz ovu borbu... Ti si mama, ideš na posao uredno. Dakle, nisi izuzeta ništega. A za sve to vreme nemaš pomoć države? Pa nemam, ajde što nemamo pomoć. Mi imamo ovde i situaciju, kako da nazovemo, nešto suprotno pomoći, a to je da imamo problem sa zakonom o presađivanju ljudskih organa, gde je član 23 proglašen neustavnim, s obzirom da nije bio preciziran da će se porodice uvek pitati za saglasnost, kao što su uvek radilo, kao što će se raditi. To nije bilo precizirano. Ove određene stranke su podnela zahtev da se ispita ustavnost. A šta je problem? Kako zvuči zakon? Zvuči da smo svi, to je pretpostavljena saglasnost koja postoji u Hrvatskoj i da smo svi po defaultu donori, ali ono što nije napisano u tom zakonu, kako se radi u Hrvatskoj ovde, kako se radilo, nije bilo objašnjeno, naravno, porodice će se uvek pitati za saglasnost. Jedino ako nisi u registru ne donora, da si se za život izjasnio, da nikako ne želiš, onda se tu ni porodice ništa ne pitaju. Moram ti kažem, prošli put kada si gostovala ovde sa tvojim prijateljima i ja sam bio jedan od onih koji o tome nije razmišljao. Ja sam prvi put, i zašto mi je bitno da si danas ovde i meni, Aleksandri, što kad sam radio emisiju Plesom do snova. Aleksandre, jel? Da, bila Aleksandra i tamo su se ljudi plesom borili da bi sebi poboljšali neko život. I tada je skretana pažnja upravo na tu akutnu situaciju u kojoj se nalazite, ali ona je svakoga puta dolazila isto ovako danas kao i ti, koji ideš svaki drugi dan 4 sata na dijalizu. Aleksandar i dalje ide na dijalizu. I dalje ide, ništa se nije desilo, ima 10 godina je prošlo. I kada sam te pitao jutros kako si, ti kažeš dobro. A ja sam došao sa idejom da nisam baš dobro. E pa, ugledajte se na ove ljude, ali to ne samo zbog toga. Hajde ja te pitam, zašto pričamo o ovome? Zato što možemo da kažemo da možda, pa ovaj prostor je takav, pa ovdje tako ne funkcioniš. E pa nije tako. Do nas u Hrvatskoj to funkcioniše perfektno. Objasni zašto sam to rekao. Tako, mi smo baš razgovarali, žao mi što Mirela nije bilo u prilici da nas... Imaćemo je na vezi. Imaćemo Mirelu na vezi, a za sve vreme... Ajde da ispričamo zašto smo rekli, samo da... Ok, pa u Hrvatskoj, kako su oni nama prenali, poklopila se politička volja, udruženje pacijenata, medije, verske zajednice. I oni to već 20 godina radi i oni su došli do toga da imaju 268 transplantacije prošle godine, ali da se onako bukvalno izvinjavaju, nije to baš dobro, mi imamo oko 350-400, bila je korona. Znači, oni nisu baš prezadovoljni s tom brojkom, a nama je to... A mogu da to iščitam samo jednu stvar? Ajde, iščitaj samo podatke. 23 osobe doniralo je organe u Srbiji, 23 osobe, dakle, doniralo je organe u Srbiji tokom 2018. Poređenja radi, u ovom trenutku u našoj zemlji ima 690 pacijenata koji čekaju zdrav bubreg. Prva transplantacija u našoj zemlji obavljena je 1926. godine u Zaječaru, kada je doktor Pjotr Vasiljević Kolesnikov transplantirao testis. Prva transplantacija bubrega kod nas obavljena je 73.
Tokom ratnih 90-ih takve operacije nisu uvršene. Ponovo pokretanje programa počelo je transplantacijom jetre u Kliničkom centru Srbije 13. Par meseci kasnije i srca. Međutim, sada sve stoji. Da, najgore je sada, ok, bila je ta priča s koronom, gde je jednocifren broj transplantacije svugde je palo, ali toliko neverovatno, ali progutali bismo mi tu priču da sad 2022. krenulo se, ok, imamo problem sa zakonom, kažem da je proglašen taj član 23 neustavnim, inicijator zakona uprava za biomedicinu je mogla u tom prvom trenutku... Šta treba da se ispravi? Kako bi trebalo da slovite? Trebalo bi da se to sve preciznije definiše, da prosto zakon bude onako kako u praksi. Uprava za biomedicinu je mogla da traži prekid ocenu ustavnosti, da kaže, ok, ljudi, mi ćemo sad to da dopunimo sve što je potrebno. Ne, oni su pustili da ide do Ustavnog suda. Ustavni sud u maju prošle godine proglasio član neustavnim i rekao, ljudi, imate rok od 6 meseci da korigujete. Naravno, pogađate što se desilo, oni nisu korigovali i tako da je poznan... Ko su oni? Upravo za biomedicinu. Ko su? Ili imaju ti ljudi ime, prezime, život, savest, ne znam, ako se pozivaju više instancije, ako se poziva sad i predsjednik i premijer i svi, ne bi li neko, molim vas, radio svoj posao? Ta ekipa da radi, na primjer, kod mene, za mene, ja sam sigurno da oni ne bi radili. Mislim, s obzirom da tako možeš da pustiš jedan zakon gde su ljudski životi u pitanju dve prilike da ga koriguješ i da sada moramo da čekamo da oni koriguju, da prođe skupštinu koja... Svi znamo da kad će biti, kad će i šta će biti. Da, da ti tako to dve te prilike pustiš i kao ok, si fajn s tim i da ništa... S to vreme ljudi umiru. Ljudi umiru. Nećemo da umiru. Ljudi žive živote koji su na ivici toga da mogu da se podnesu i dnevne obaveze i način na koji tretiraju svoje telo i svoje zdravlje. Ja neću sad, evo ja te sad gledam, deluješ potpuno ista kao i mi, a opet samo... Osim moje ruke, ona nije ista. Nije ti... Jel ti nije neprijatno da samo ljudi snime? Pa bilo mi je neprijatno, mislim, bilo mi je neprijatno, ali više nije, zato što postoje deca koje idu na dijalizu. Ja zbog njih želim da budemo transparentni, da ljudi kad vide ovu fistulu danas, sutra na nekom detetu ili na nekom drugom ne gledaju čudno kao, jel ovo ima veze sa... Jel imamo nekog u režiji, imamo? Tako da, više imala sam taj problem, ali mislim da sam i taj, da kažem, kompleks iz svoje glave. Ne bih ja videla razliku između tebe i mene u nekom realnom životu, ali kad pogledaš... Tvoju ruku, tvoju borbu, tvoj život, to je jedna potpuno druga stvar i apsurd. Da mi ponovo o ovome razgovaramo i da zapravo ljudi ne rade svoj posao odlazeći na posao, vraćajući se sa njega, dolazeći kući, obidujući se svojim porodicama, leći u svoj krevet sa idejom da ti je mirna savest, jer taj posao podrazumeva da neko drugi je. Mi smo uspjeli, ali dobro. Videla se. Ono što treba također da vam kažem je da je Mirela Pandžić iz Hrvatske, u ovom trenutku nismo tehnički u mogućnosti da spojimo vezu, ali moram da vam kažem je da je to žena koja ima presađeno srce. Zašto želimo da razgovaramo sa njom? Pokušat ćemo da uspostavimo vezu, ali ćemo svakako insistirati na tome i do kraja sezone i od početka sledeće. 80% porodica u Hrvatskoj pristalo je na doniranje organa preminulog člana, što je najviše u svetu. S obzirom da su Hrvati jako veliki katolici, ja ne znam da li je crkva podržala, ali ono što je važno je da sa 40 donora organa na milion stanovnika Hrvatska je prva u svetu i to ne samo bubreg, oni su tu iza srce, bubreg, jetru, gušteraču, pluća, tanko crevo. Dakle, ljudi tamo imaju iste probleme, ali ti problemi su rešivi. Rešivi, tako. Nisu na toj listi očajnici, nego znaju, ok, na listi sam u neko dogledno vreme, doći ćemo i red, znamo da se transplantacije dešavaju. Mi smo ovde, bukvalno, ideš na dijalizu danas do sutra, svaka dijaliza, svaka godina na dijalizi, novi zdravstveni problemi. To je jedna stvarno bitka za goli život, pored ove bitke koje svi imamo za egzistenciju, za svakodnevno, sve stvari o kojima razmišljamo, o ceni, deci, bolestima, virusima, ratu, benzinu i svemu ostalom, i onda dođeš i kažeš, ej, danas mi je vruće. Da, a samo da te pitam, kako stojimo po tom pitanju i po pitanju svesti o tome, kada su obični ljudi u pitanju. To sam počeo malo pre, nisam dovršio sa tom idejom. Ja sam posle tog vašeg razgovora, stalno sam imao neku ideju da se nosim to mišlju, ali posle tog razgovora sam siguran u svoju ideju da ću potpisati
da budem donor. Odnosno, moraš da pričaš sa svojom porodicom, ako se medicinski uslovi... Ja sam odlučio, nemaš šta da pričam. Jer više nema donorske kartice zbog toga. Da, da, ja sam stvarno... Znači, mogu smo da... Ako se nosimo mišlju da smo mi svi na ovoj planeti, da u stvari ta duša nas vodi tu kroz ovaj svet, kada se desi taj trenutak, odemo kroz taj trenutak, neku paralelni univerzum ili bilo gde, ali taj oklop ostane tu i taj oklop koji ostane... Koliko ljudima može... Mogao bi da pomogne mnogim drugim ljudima. Ja sam to tako shvatio, posadio, ne znam to sa porodici i tako dalje, ja sam pečatirao to što se mene tiče. Hvala. Moram još jednu stvar da te pitam. Ono, potpuno razgovarajući na drugu temu, razgovarajući temu legalizacije kanabisa u medicinske i druge svrhe, smo došli do informacije da online peticije kod nas nisu validne. Imali smo goste također na drugu temu, to su mame autistične dece koje pokušavaju da dobiju podršku, da sistem prepozna decu posle 18. godine u smislu pratilaca i ono što se radi online, je li to validno ili ne? Pa, ja sad mogu da kažem naše iskustvo, mi smo tih 12.000 online potpisa prikupili, predali to, nam otvorilo vrata. Otvorilo. Udruženja mnoga pokušavale su da uđu na ta vrata uprave za biomedicinu, gde nisu onako baš bili pristupačni za komunikaciju, ali ta peticija jeste otvorila nama vrata. I ono što je bitno, oni jesu takve ministarstvo zdravlja, ali pričam primjera radi s novinarima, ne znam, ministarstvo za rad i socijalnu politiku, potpuno su u komunikaciji sa novinarima, daju informacije ministarstva zdravlja, odnosno uprave za biomedicinu, bukvalno je bilo uspeh, kao super, imamo statističke podatke o broju urađenih transplantacija, što su zakonsku i obavezu da urade. Dakle, nemate komunikaciju. Ljudi koji tamo rade. Sad smo, zahvaljujući peticiji, mi smo ta vrata otvorili. Što znači otvorili vrata? Hoće neko da vam se javi, obrati, donesete papir, pa neko hoće da vas, znači, ne nađete nekog na šalu. Ili će u bržem vremenskom roku da se desi nešto? Pa otvorili u smislu da je krenulo, da su oni krenuli sa sastancima, s koordinatorima, ali to sve ide presporo za pojmove za ovu Kafka. Znači, to je sve presporo za ovu temu. Mislim, mi dobre namereno da ovdje imamo pitanje, ali pokažete nam dela, dajte da vidimo da je nešto negdje krenuo da se radi. Dajte neko vreme, dajte neki termin. Imamo, došlo nam i sljedeće gošće u studiju. Mi ćemo da se prebacimo na drugi punkt ovog našeg studija. Lana Bulatović, vas da ste se upoznala ovdje. Lana je jedna vanredna mlada žena koja svoju borbu herojski nosi i nekako... razgovarajući još tada sa vama dvema, postidiš se pred sobom, pred svakodnevnicom, ali pre svega pred sistemom i državom u kojoj živiš. I Lana nije došla sama, samo hoću da ti kažem, idemo na džingl, pa onda ja unosim još jednu stolicu da se smestimo, oko našeg stola nikad nije tesno, da vam kažem. Imamo nameru da lepo pričamo s našim gostima i stvarno bi volili da svaki ovaj razgovor ima epilog, da dođe do onih do... Bar neki. Verujemo u to, stvarno, umorni smo, ali nećemo odustati do kraja. Sad kad si ti to rekla, ja sam rekao jutros na početku emisije, malo sam umoran. Ljudi, ja sam umoran, pa nemam ja nikakvih. I volio bi da i vi nekako mi pomognemo da imate što manje problema. Idemo na džinglu, pa idemo dalje razgovor. Velika vaša podrška. Da donese stolicu, dobar dan i dobrodošli. Ja sam sigurna da nam i gledalci opraštaju ove brze izmene. Mi smo se okupili ovdje oko jednog važnog problema. Lana, dobar dan. Dobar dan. I tu je podrška tvoja životna, svakodnevna. Kaži se kime si došla. Prošli put smo pričali o njoj, ali super je što ste danas zajedno ovdje. Da, i to mi je drago. To je moja mama, jedna jedina. Čekajte. Da. Mama, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala. Drago nam je da ste tu. Lana, dobar dan, nismo stigli da se pozdravimo. Dobro. Pokušavamo da razumemo dokle smo stigli, ali pre nego što vratimo film i sad rekapituliramo šta se desilo od našeg poslednjeg susreta, ajmo samo na kratko gledalcima koji taj dan nisu bili tu. Lana, tvoja životna bitka i ono gde su propuštene šanse u smislu sram bilo svakog u ovom sistemu koji je to dozvolio, izgleda kako? Nije ošto lako pričati o ovome, jer onda mi se vraća cijela prošlost unazad. Ja sam bolesna od 9. svoje godine i bolest je otkrivena tako što sam ja završila u komi sa edemom na mozgu. I to je najbolje da mama posle priča detaljnije o tome. Naša borba traje 22 godine. Ja sada imam čitavih 19
različitih dijagnoza. Znači, to su dve osnovne bolesti, ostalo su u stvari sve komplikacije i neka pridružena stanja. Nažalost, radi se o specifičnom zdravstvenom oboljenju, samim tim što imam dve autoimune bolesti, pre svega diabetes mellitus, insulin zavisni, a druga stvar je neuromilitis optika zbog kojeg sam potpuno izgubila vid, delimično naravno i zbog diabetesa, zbog glaukoma. Kažem, puno je tu stvarno, da sada ne zalazimo puno u te stručne detalje. Situacija je takva da meni od januara 2019. je neophodna transplantacija i to simultana, bubrega i pankreasa koja se nažalost ne radi u Srbiji, nikad se ni nije radila. Tako da smo poslati na lečenje u Italiju. Moj slučaj je u ministarstvu i to je procedura koja evo traje 3 godine i mi se samo nadamo, najiskrenije da kažem, ja se samo nadam da ću ja to doživeti, pa kako Bog da. Mislim, mi se svi borimo, naravno mama je tu pod broj 1. Čekajte, je li to ministarstvo crna rupa? Tamo kad dođe nešto u ministarstvo zdravlja, to kao da je upalo u crnu rupu i onda to je to. Pa sad je tu pitanje, ja nemam informacije šta se konkretno kod njih dešava. Pa ko će da ima informacije ako vi nemate? Za 3 godine, mislim... Ali znate o čemu se radi? Mi imamo jako lepu saradnju. Znači, ja ne znam šta se dešava u ministarstvu. Mi imamo dopise s njima, mailove, oni nama kažu šta treba od analiza, koja je dokumentacija. Onda se čekaju neke odluke nekih veća, nekih komisija. Sama procedura je vrlo kompleksna. Bilo bi mnogo jednostavnije kad bi se to radilo u Srbiji. Mislim, jednostavno. Šta vama treba da ona ode? Nas treba Nacionalni odbor Italije da prihvati transplantaciju. Znači vi sad čekate da Italijani odobre. Vi imate sve spremno ovde. Ali pre toga ministarstvo zdravlja mora njima da uputi zahtev. Da. Prvi korak je u stvari da vi dobijete konzilijarno mišljenje da je vama takva vrsta lečenja neophodna. Znači, to je jedan lekarski tim. Ja to imam. Jednostavno, moje zdravstveno stanje je takvo da lekari su morali da daju takvo pozitivno konzilijarno mišljenje. Mi smo to konzilijarno mišljenje predali fondu RFZO za lečenje u inostranstvu. Međutim, oni su nas odbili zato što u pravilniku ne stoji pankreas. Svi drugi organi su nabrojani, sem pankreasa. Međutim, onda smo mi sa tim rešenjem RFZO podneli zahtev posebnom fondu pri Ministarstvu zdravlja za lečenje specifičnih zdravstvenih stanja u inostranstvu. Veće tog odelenja je meni odobrilo lečenje i odobrilo mi je pratnju. Znači, mama mora da ide kao pratnja. Radi se o tome da je sada sve u rukama koordinatorke u ministarstvu. To sad više ništa nije do nas. Ja ne znam sada, znači, ja redovno radim analize, svakodnevno smo po nekim lekarima, lekari, čitav tim lekarski je oko mene, odelenje hemodijalize, koje, evo, jutro sam morala da idem na dijalizu, pa smo malo kasnili. Bukvalno mi spašavaju život iz dana u dan, jer sve je neizvesno. Mislim, meni je, na primjer, u petak, toku noći pozlilo, šećer mi skočio na 23. Uz insulinsku pumpu, uz maksimalnu moju disciplinu, što mogu da potvrdim moji rezultati. Zaista, maksimalno sam posvećena, imam ogromnu želju za životom, ali sad ja ne znam da vam kažem konkretno zašto je to sve tako kompleksno i drugi pacijenti prolaze kroz iste procedure i mnogi ne dočekaju zapravo svoj život, svoju novu šansu za život. Da. Znaš šta je ovaj... najbolje u ovom našem razgovoru, što kod tebe vidimo stvarno i tu želju za životom, što vidimo jednu dobru energiju, ti kažeš pa mi imamo fantastičnu komunikaciju i tu si napravila jedan iskorak ka tome, da, dešava se, ali opet se ne dešava ono što je najpotrebnije, a to je, kad kažeš, neki čak i ne dočekaju. Zašto ako postoje tako akutne situacije, ako postoje ti problemi za koje se zna i vremenski rok i šta treba da se uradi, to ne funkcioniše malo bolje. Vas kao majku moram da pitam. Ja ne znam u stvari šta je pravi razlog tome. Ja se od 2019. sama borim. Ja sam, kad je ona završila prvo na peritoneumskoj dijalizi, znači to se... ugradi neko crevce ovde, kroz koje trebate neku tečnost 4 puta dnevno da ulivate. Mi nismo ni znali. Svaki dan. Svakog dana. Znači, to su mene... Mene je mama radila to, to je kateter ogroman. Mene su obučili za to. Znači, ja sam morala da izbacim iz kuće tepihe, zavese, da 2 puta dnevno dezinfikujem, da napravim posebne uslove. Morala sam i da previjam. Niko me nije pitao da li ću se onesvestiti, da li mogu. Kao što me nisu pitali kad je sa 9 godina dijabet, da li ću ja moći da joj dajem injekcije. Morala sam da naučim i to. I, kažem, situacija je
takva da ja ne znam, ja sam pre dve nedelje posle stalno zove ministarstvo, ne, nemamo još uvek odobrenje iz Italije. Ja sam se odmah te 2019. kad smo odmah pitala za transplantaciju i htela sam ja da dam bubreg, rekli su ne, vi ste njoj potrebni. Dobro, onda sam se informisala, stupila u kontakt sa jednom devojkom iz Novog Sada koja je tu uradila transplantaciju u Rusiji, koja mi je rekla da tamo više ne primaju naše, pisala dopis ministarstvu i onda kad su rekli mi da mi treba konzilijalno mišljenje, odmah pisala bolnici zahtev pismeni da mi daju to konzilijalno mišljenje, gde su oni kroz otpusnu listu to napisali. I ja sam onda sa tim njihovim papirom i sa mojim nekim zahtevom koji sam skinula sa sajta, otišla u RFZO, to je na Dedinju, to odelenje. Međutim, čovek koji me je primio rekla, pa ne, nije to taj obrazac. Ja sam se onda vratila u... Znate šta sve vrijeme hoću? Sad pričajte mi proceduralno što se desilo. Mene stvarno, da neko ne misli da sad pričam zbog emisije, mene stvarno svaki taj nekako dira me ovaj trenutak i samo zamišljam ko su ti ljudi koji na papa i zahtev jedne majke koja hoće nekako da pomogne svoj ćerki, kaže nije vam dobar ili... Da, nebitno. Hoću nešto da vas pitam. Jer stvarno postoji neka stvar koja je tu bitna i ne može tako brzo da se reši ili je ovo samo stvar da niko ne želi baš da se pozabavi time? Šta vi mislite? To me interesuje. Iskreno, ne znam. Ona... Samo ovo da kažem, ja sam pre dve nedelje zvala upravu za biomedicinu koja od strane ministarstva zadužena za transplantacije. Javila mi se neka gospođa na telefon, ja sam mi pitala, izvinite, da li vi meni možete da kažete, direktorka mi treba, nije tu. Danima sam je zvala na sastanku i rekao, da li vi možete da mi kažete kome ću ja da fakturišem Lanin život? Onda mi je rekao, izvinite, kao evo sad ću ja kolegu. Onda kolega pravnik, ja sam pitala isto to pitanje, kaže, onda je on kao sačekajte, onda sam čula da je sa nekim pričao telefonom i rekao, javite se direktoru nefrologije. Našto ja sam se javila, među vremenu je došao novi direktor, prethodna direktorka je bila Lanina, ambulantna lekarka. Pa zar to nije lakše? Zar to nije prečica ako je to Lanina ambulantna? Ne. Nije? Vidite da nije. U svakom izveštaju, u svakoj otpusnoj listi piše da sam ja kandida za sredstvo. Ona je čak rekla, sevap je da sad ode na transplantaciju. Tim rečima je rekla. Ali s obzirom na to da je ona direktor, znači njoj je to... Ali nije htela. Ja sam to da završim priču. Kad sam se vratila iz fonda sa Dedinja, pošto taj papir nije bio dobar, čekala sam, direktorka nije bila u kancelariji, ja sam čekala i pošto sam ja radila u pravnoj službi velike trgovinske firme, ja sam rukom napisala zahtev pismeni da mi daju, jer mi sam zamolila ovog čoveka da mi da kopiju tog obrasca. Kaže, molim vas, popunite mi ovaj obrazac. Međutim, sekretarica nije htjela ni da primi taj zahtev dok nije došla direktorka. Znači, nije smela da primi ni zahtev. I kad se direktorka naišla, ne mogu odmah vaditi telefon iz ruke, ne mogu zauzeti sam ništa. Ajde sad samo ovako da kažemo. Znači, ova situacija, što se vašeg slučaja tiče, je zapela gde, na kom nivou i koja je funkcija. Samo nam to recite, ne morate ime i prezime, jer nije bitno da, ali nam recite gde. Pa sada odbor za zdravlje ministarstva, odbor za lečenje pacijenata u inostranstvu, pošto nas je RFZO odbio, treba da stupi u kontakt sa Nacionalnim odborom Italije, da oni daju saglasnost, da... Ali samo, izvini što te prekidem, to je inače uobičajena i jednostavna procedura. Jer se dešava inače. U roku od sat vremena oni spakuju... Koliko ljudi, da li su postojali slučajevi odavde da se to već desalo, da se išlo? Ja sam transplantirana u Italiji. Radi se o tome da u roku od sat vremena koordinator zakaže prijem u bolnicu, stavi vas u službeni avion Republike Srbije i vi ste u bolnici. Da, ona meni rekla, da. Tri pacijenta su ove godine transplantirane u Italiji. A koliko ljudi čeka? Znači, tri pacijenta? Ne zna se broj, ne postoji statistika. Tu niko, nama je rečeno usmeno da četiri pacijenta pored mene čekaju,
ali ne vode oni statistiku, nema tu, mislim... To ko ne može ovde da kažem, uradi transplantaciju, pošto Lana ima pankreas i bubreg i onda ovde se ne radi pankreas, onda oni takve pacijente šalju tamo, mislim, sad očigledno ne mogu ni tamo, ni ovde hoće nas da leče. Ali se ne radi ni ovde, dakle, ukoliko neko ima slučaj kao što si ti, a puno je ljudi koji... Meni je to preporučilo direktor uprave za biomedicinu da idem da se lečem u inostranstvo, što je nemoguće, pa rekla mi da imam pravo na to. A zašto se ne lečiš i ovde, kad i ovde imaš pravo? Pa, zato što se to ovde ne radi. A naravno da pravo lečenje u inostranstvu imaju specifične, da kažem, pacijenti koji ne mogu ovde da se leče. Ali zapravo sad razumemo da ljudi koji imaju potrebu da se leče u inostranstvu, ne mogu da stignu do inostranstva, jer ne mogu da dobiju papir, jer taj papir zavisi sad od... Dobro, shvatili smo da neko ima telefon sekretari. A ljudi kao što ste vi... Također ne možemo. Ne, ali znate što je problem u svemu tome? Ne znam. Mi ne moramo da završamo pravne fakultete. Mene se ne tiče procedura i zakon. To nije moje. Ja vama govorim iz ugla pacijenta. Ja sam 22 godine ozbiljno bolesna. Ja možda ne delujem tako. Ali pazite, potpuni gubitak vida. Ja više ne vidim ni svetlo. Ja ne mogu da imam dece dok se ne transplantiram. Znači ja imam čoveka s kojim želim porodicu. Ja ne mogu više... Ja ne mogu samo i sebi da napravim hranu. Ja ne mogu se staram o sebi. Moja majka je stara. Znači, ja nemam personalnog asistenta. Mi finansijski više ne možemo izdržimo. Mi, kako da vam kažem, kad nekom kažeš imaš 19 dijagnoza, kao. Ja 24 časa dnevno imam monitoring koji mi prati glukozu u krvi. Ja imam insulinsku pumpu koja mi je... taj samo period koji treba da premostim do transplantacije. Meni više ni ta pumpa ne pomaže. Ne postoji insulin za mene, ne postoji lek za mene. Ne postoji lek koji će meni da reši problem sa hipertenzijom. 6 lekova različitih pijem ne pomažu mi. Da, Lana, ajde samo da kažemo ovako, pošto sve što si rekla, kada te ljudi gledaju sad, ti si jedna hrabra mlada žena. Pa dobro, pitanje je da li je to stvar hrabrosti ili je stvar ljubavi prema životu. E pa to, sve jedno, ali nekako... Sve ovo što si rekla govori u prilog tome da je tebi i vreme jako bitan uslov za tebe kao... Nama je i direktor nefrologije u Beogradu i direktor nefrologije u Novom Sadu, gde smo sad prešli na lečenje, opet po preporici direktora iz Beograda, rekao da ja nemam još puno vremena i da je bolje da mama bude donor, da će ona duže da živi s jednim bubregom, nego ja, mislim, ja sam već 3 godine života izgubila. Meni jutro sestra na dijalizi najiskrenije rekla, kaže, pa sama sve već znaš, ne moramo mi ništa ti pričamo, mislim. Šta je to što ti znaš, a mi ne znamo? Pa meni je možda ovo zadnji trenutak. Mislim, ja ovako ne delujem, ali moje srce može u svakom momentu da stane. Bilo kome od nas može. Samo što je kod mene taj rizik mnogo veliki. Radi se o tome da ja više ne razmišljam u stvari koliko sam žedna. Ja već 3 godine samo smijem pola litre vode tečnosti, ukupne tečnosti da popijem. Znači ja ne smijem supe, čorbe, ne smijem boranu, ima puno kalijuma, ne smijem sveže voće. Upravo da mi ne bi stalo srce. Ja sam na izuzetno rigoroznom režimu ishrane koji meni čak nije ni toliki problem, samo da mogu da živim. Ali ja nisam pacijent koji može dugo da opstane na tretmanu dijalize, jer to za mene nije adekvatno lečenje. Dijaliza je jedna vrsta lečenja, ali transplantacija je isto vrsta lečenja. I to nije tek tako neka operacija, to je ozbiljan zdravstveni postupak koji je također rizičan, kompleksan, meni niko ne garantuje da ću ja da preživim. Znači ja stavljam svoj život na tacnu, zašto? Ne zato što je meni tako došlo, ne zato što je to meni jedina šansa da uopšte dobijem priliku da živim. Ja moram da pokušam da preživim. I moram da pokušam i da se motivišem uopšte da želim da vodim računa, da neću da se nalijem vode, iako napolju 30 nešto stepeni, da neću da, ne znam, mislim, da neću da pojedem nešto što ne smijem, pa ti ne možeš da preveriš rezultate. Odmah krećeš da se gušiš i imaš sad 2 vremena fore da ti lekar pomogne, inače umireš. Znači tu nema kalkulacije nikakve, nikakve. Vama nijedan lekar ne može da pomogne te... Koliko god da se oni trude, znači niko ne može da vam pomogne sem vas samih. Ja i moja mama smo faktički same u ovome. Mislim, 24 sata je meni potrebno nege. Ja sam ležeći pacijent. Ja ne ustajem u stvari iz kreveta. Jedino ovako kad prosto moram da se i namučim da dođem do vas, meni ni put ne prija. Znači ja znam da ću ja posle ovoga da prespavam narednih 20 sati do naredne dijalize.
Ja možda delujem sad okej, ali to je moj trud, u stvari moja želja da se na meni ne primeti bolest. Da me ljudi ne bi stigmatizovali. Ja zato i ne koristim štab za slepe. To je veliki problem. To su razna, pre svega, taj način na koji sam ja izgubila vid preko noći. Mi smo 2 puta mesečno odlazili kod lekara na kontrole, niko nije to sprečio. Znači, ja sam imala krvarenje u očima, to se nagomilalo. To su užasne tragedije. Vi treba... nije to sad kao, ja sebe motivišem, gledam life coacheve. Ne. Ja sam 1000 puta htjela da se ubijem. Mislim, to nije sramota reći. Ja idem kod neuropsihijatra, ja pijem terapiju. Zbog čega? Zato što se plašim da, mislim, jednostavno da nemam vremena više, a želim da živim. Druga stvar, treba se nositi sa tim hendikepom. Svi mi koji smo na dijalizi, svi mi koji čekamo jetru ili pluće ili pankreas i bubreg, svi smo mi invalidi. Mi smo od strane komisije ocenjeni kao 100% invalidi. Mi znači da jesmo nesposobni i fizički i psihički, nas sama bolest menja, porodica trpi. Cijela porodica je upropašćena. Mislim, tako da je velika tragedija, ne za mene lično, za moju porodicu, za moje prijatelje, za moje komšije. Mislim, to je veliki stres kad vama dolazi u sred noći hitna pomoć, odvode vas poluživog komšije, narednih 5 dana ne mogu da se oporave. Mislim, mene mama 1000000 puta poluživu nosila na rukama taksijem jer nismo dobijali sanitet, na primjer. Zadnji put sam, prošlo leto, imala situaciju da je šećer jako skočio, moralo je hitno da se uradi dijaliza, da se reaguje. Mislim, u bolnici je moralo da nemaš ti kući više šta da tražiš. Ti zoveš hitnu pomoć i ako oni neće da ne znaju šta će s tobom, mi više nemamo kod koga da odemo. Da. Znači, ja više ne znam uopšte... Ja, zato mi smo promenili dijalizni centar ili je doktor u, prvo smo u Pančevu bili koje je 33 km, da, onda smo sad u Smederevu gde je bliže. Mi tražimo rešenje za najadekvatniju moju terapiju, zato sam i promenila dijalizni centar, nismo bili zadovoljni. Znači, ja, mama i ja se stvarno trudimo legalno i legitimno, spašavamo meni život. Ne idemo prečicama, zato i ovo jeste teži put. Ne, mi pokušavamo samo da sad danas razumemo, razgovarajući ste vas tri, vi imate zakonsko pravo na lečenje. I to je zakomplikovano do te mere da se čini beznadežno i onemogućeno. Na stranu, dostojanstvo i sve ostalo o čemu pričate. Znaš što je ovde, Aleks, jako bitno? Mi kao obični ljudi možda i ne moramo da imamo uvid u sve ovo što nam je sada ispričala Lana. A što sad, kada si nam rekla, ne znam kako da ti opišem, kao ja bih vam... Zato ja i nisam brana, izvinite. Ja ne znam samo kako lekari ili te osobe koje znaju kroz šta se prolazite, od čega vam se sastoji život. To je lavirint. Kako iznosite su svoju tegobu svakodnevnog života, imaju mogućnost da to stave sa strane i da to se ne reši instant ili baš onako koliko brzo ili najbrže što se može. Da, ja sam pitala direktora nefrologije kad sam otišla na taj sastanak, kad sam pitala, ja sam rekla, znate šta, ja sam mislila da tako stvar ovde u ovom sistemu funkcionišu, da vi vidite težak slučaj i da kažete, ej, halo, kolega, kolege, imamo, on je rekao meni, ja ne poznajem nikog u Italiji. Onda smo otišli kod nefrologa profesora Mitića u Novi Sad, koji nam je 170 km, znači mnogo dalje, Beograd nam je 50 km, ili on rekao, ja sam rekla da nisu hteli ovde da nas prime, on je rekao, ja na to ne mogu da utičem. Kaže, i rekao, ja ne znam nikog u Italiji. Hoćete samo da mi date sad jedno pojašnjenje? Da. Je li ovde samo stanka to što neko ne potpiše ili ta... Pa nije, Ivana možda bolje razume. Ajde ovako, ajde da shvatimo. Na koji način možemo da doprinesemo da se vama pomogne da ovaj put za vas i za sve koji su na istom putu kao vi bude kraći, jednostavniji? Pa to je ono što u ovom trenutku država mora da uradi prvi korak. Okej. Njihov da bude prvi, a mi svi drugi mediji, udruženja, verske zajednice da ih podržimo. Ali dok oni ne urade taj prvi korak... A što treba da urade? Treba jednostavno da... Što treba da te primi neko? Ne, treba jednostavno da ne propuštuju naše šanse, da koordinatori za zadarivanje, kad neko, nažalost, ima moždanu smrt, oni to testovima utvrde, pitaju tu porodicu za saglasnost. Jer to pitanje, njihovo i potvrdan odgovor porodice, jeste šansa za nečiji život od 2000 ljudi, šansa za naše živote. Hoćeš da kažeš da u ovom gigantskom, presporom državnom aparatu, u kom je, nažalost,
iako smo kao prošli tranziciju, jako velikom broju mladih ljudi ideja da sam na državnim jaslama, mi na državnim jaslama zapravo koje finansiramo svi mi iz svog džepa, ne možemo da nađemo po jednu osobu koja bi bila koordinator i koja bi vodila računa tamo. Ima, to je sve na papiru super, funkcionišlo u praksi, ne, meni ali nije tu na čudno, sastancima je, jer neće ja da radim potpiše u privatnom sektoru gde mi za 5 dana, ono, ajde napravit ćemo čudo, šta treba, ja kulturološke šokove doživljam. Znači, ja stvarno nije sad kao da, ali ja stvarno šta, meni je to nepojmljivo da ti 3 nedelje jednu rečenicu smišljaš. Meni je to, ja ne znam, još pogotovo ljudski životi, znači tema je ljudski životi, nije tema kao hajde sad da se bavimo trgovinom krušaka, ne znam, pričamo o životima, o deci koji su na dijalizi, pričamo o Lani, pričamo o Oliveri, pričamo o Moci, o Tihani, pričamo o svim tim ljudima koje znam, znam koliko žele da žive, znam koliko su vredni. Mi, primjer radi, možemo da idemo u invalidsku penziju. Neću da idem u invalidsku penziju. Hoću da radim i hoću da živim. Neću. I borit ćemo se za tu transplantaciju, bit ćemo baš dosadni, uporni i non stop ćemo to raditi. Da sljedeći put neka, ne znam, Lana i Ivana, kada dođu u ovu situaciju, ne budu očajni, nego da kažu, ok, to je to. Idem na dijalizu, to mi je mozo transplantacije koja će se u nekom trenutku desiti. Dobro. Lana, ajde da damo završnu reč. Vidim da mama sve vreme ovdje neke fascikle. Mama, da, mama je ponela, mama stari ćata. To je samo 2017. Evo, ovo su po lekarima Lanine od 2014. Ne, od 17 ili 14? 14. da, kad si dobili drugu. Znači, ovo su sve nefrologije sa trenutno najdeblja. Znači, svi lekari kod kojih Lana ide redovno na kontrole. Eto, mislim, čisto radi da se zna, znači da... Ali mi imamo, samo da budem jasna za ljude koji nisu upućeni u ovu problematiku, transplantacija nije ništa specijalno, to se svuda u svetu radi, od 65. se radi inače transplantacija, sve može da se sad transplantira, sve mozga, to je bukvalno i figurativno, ali moj slučaj konkretno je jasan i čist i tu, šta tu nije jasno? Samo nije jasno ko ne radi svoj posao. Očigledno, neko ne radi. Ali to nije na meni. To ne treba mene da zanima. To ne treba ni javnost da zanima. Ja ne bi ni izašla u javnost da mi stvarno nismo došli do toga da ja umirem, da ja najavljujem štrajk, da neću da idem na dijalizu zato što me ubijaju. Ne žele da mi pruže pomoć. Mislim, ne znam, ja čak ne znam ni ko. To su hipoteze sad. Ja ne mogu nikog da okrivim jer ja nemam nikakve argumente protiv nekog. Očigledno, sistem ne funkcioniše. Ako bi svako ponaosob radio svoj posao, ne bi bilo problema. Sad je pitanje tu zdravstvenog sistema, šta tu fali u samom sistemu. Znači, ne možemo mi sami pacijenti da rešavamo ove probleme. To mora na državnom nivou ko se time bavi. Ja time ne želim ni da se bavim. Ali mi moramo da ukazujemo. Da, moramo da ukazujemo. Ali mi smo prvi koji smo izašli u javnost. I sad neko može i nama da kaže, ali vi sad ne znate da tu postoji. Mi smo ovde, baš zato što si ti rekla, da skrenemo pažnju. I da skrenemo na akutne slučaje. I da skrenemo na neke procedure koje idu sporo. Ko tu šta, da li može ili ne može, nije naš problem. Postoje ljudi koji o tome treba da se brinu. Vrlo je problematično. Ako mi znamo koji je broj pacijenata, sad 6.500 ljudi na dijalizi, zašto svi ćute? Zašto mora jedna Ivana i Lana da se prave blesave i svi da nas bodre, da nas tapšu, a niko neće da se pridruži? Niko neće da dođe javno da govori. I onda ja kritikujem sistem, ja upadam u problem. Možda ni ne znaju kako, Lana. Možda ni ne znaju kako. Opet ti kažem, ti si, koliko ti kažeš, ja volim život. Po meni si ti vrlo hrabra, jedna pametna žena i devojka. Imaš sjajnu majku pored sebe. Tebi isto malo pre sam rekao. Ali ti si našla načina. Postoje ljudi kojima je sama problematika njihovog svakodnevnog života ne daje prostor. Nisu toliko jaki. Ali mi njima dajemo mogućnost. Mi njih pozivamo. Udruženje Zajedno za novi život poziva pacijente. Eto, Ivana ima svoje udruženje. Mi pozivamo ljude, dođite, pričajte, ispričajte svoju priču da nas vidi. Ali ako vaša priča sad nije dovoljna. Nije dovoljna. Ja ne znam šta mi sad treba da uvijek. Ali pazite, 36 dece na dijalizi. Ja ne znam zašto i ti roditelji ćute. Pa 36 dece. Svako se bori. Vidite, snimite. Svako se bori kako ume. Svako svoju muku nosi kako zna. Naravno. Ja samo hoću da vam kažem da mislim da smo mi ućutkavani. Ali ne treba, da razumem, da li postoji kriminalni milje, stvarno
stvarno, to sad neću da ulazim, ili da se ljudi plaše. Ne pričamo o tome, ne. Imate pravo, zakonsko, ljudsko, mislim, da ne pominjem sad kao ustav, zakon, to je mimo zdrave logike, bre, vi imate pravo na život, na lečenje. Vama je to zakomplikovano do te mere da se čini da je onemogućeno. Niko od vas nije došao ovde zato što mu je dosadno, nema šta da radi ili ima želju da se nekom sveti. Nisi ti, džabe, pisala pismo kome si pisala predsjedniku, premijeru i ministru zato što si htela da ne znam šta. Znači, očajni ste. Tu su se savez priključio, drugo udruženje. Dakle, nije to samo udruženje. Znači, moja mama neprestano piše pismo već godinama. Mi smo u ovome od 2000. godine. Ljudi, ali to je... Ja sam jednom mesečno Lana, ja imam troje dece, Lana mi je treće dete, ja sam za 2 godine i 10 meseci rodila troje dece. 2000. kada se Lana razbolela, mi više nikad nismo zajedno otišli na odmor. Deca su mi sjajna, starija čerka, muzička akademija, nema posao, jedno čuva babe u Nemačkoj, sin radi, evo Lana je studirala sociologiju na filozofskom, na 3. godini se probudila u martu i samo je bilo sve belo. I tada kada je otišla u državnu instituciju, rekli su, za kraj maja su zakazali skener makule. Opet sam privatno otišla kod prijatelja koji s vrata rekao multiple skleroza, ali je nažalost bilo još gore. Neka devik koji napada očni živac, kičmenu moždinu i sfunktere. Lani može, Lana pije citostatike, Lani može da se desi da jedno jutro ostane nepokretno. Znači, ovo sa vidom nije kraj. Znači, ja ne znam, naša porodica... Više nikad, ja sad izbegavam nedelju, mi smo Vojvodina, supe, tako izbegavam zbog nje. Da se to ne previ, da je ne izazivam. To je, i ova druga deca pitaju, jer kad su bili mlađi, da li smemo mi da uzmemo ovo ili je to za Lan? Specijalan režim ishrane. Nije, mislim, ali mi smo zbog početka sami u tome. O tome se radi. Ja nisam željna afirmacije, mislim... Nego sistemske podrške i pravo. Bavila sam se i nekim zanimanjem, amaterski glumom, tako da sam... Da vam kažem nešto. Nisam željna scene. Ja vam se stvarno divim u ovoj situaciji gde vi uspevate i to kad kažete da ne budemo sami. Čovjek shvati da je sam tek kada... je u nezavidnoj poziciji, ne zna kako ni sebi, ni svojim bližnjima da pomogne. Mi bismo voljeli s ovim razgovorom sada da, eto, tako nekako afirmišemo vaš problem i da skrenemo pažnju na ove ljudi, da stvarno daju svoj maksimum i da ako ne predstavlja to nikako, osim tu birokratski neki problem, se pozabave ovim pitanjem, jer stvarno... To je razlog zašto mi istupamo javno. Znači, ja nemam nikakve ambicije da budem poznata. Meni je bilo neprijatno što ljudi moraju ovako da me upoznaju. Neprijatno je mom partneru, mislim, zaista je neprijatno. Mislim, mi smo samo želeli jedan normalan život. Želeli smo porodicu. Ja želim da radim. Ja kao slepa osoba mogu da radim određene poslove. Znači, ja ne bežim od toga. Ja želim da nastavim školovanje, kako da kažem. Ja imam i svoj glavni motiv. Ja uvek nosim... ogrlicu s imenom čerke koje smo odebrali. Znači, ne znam šta dalje da vam kažem. Gledaj, znaš šta sam htio da ti kažem za kraj ovog razgovora? I tebi i tebi. Htio sam da kažem, ajde, evo, ovo nam je poslednja nedelja da se vidimo u septembru. Ja bih volao da se tvoj problem reši pre septembra. Kako Bog da. Ako Bog da i ako neko bude čuo. Ako ne, vidimo se mi ponovo u septembru. Ja bih volao da ti dođeš sa nekim lepim vestima ili mama nek dođe. Ajde do petka, u petak nam je kraj sezone. Ajde do petka, javite se, jel vam se neko, ali ti se javio neko na odpravljanju. Ja bih najviše volao da mogu da podelim lepe vestima. Ajde probajte vi da se javite. U petak u prvom satu uključenje, da ne komplikujemo previše, čisto da vidimo jesmo li išta uradili s tem što smo verovatno samo neke ljude dobre volje zapitali gde i kako žive. Pa ja verujem da je ovo put, mislim, meni se stvarno isto ne dopada što kaže Lana, idem na posao, imam dijalizu, dete, treba još izdvojiti vreme i za ovo. Uključenje ćemo. Ne, nije problem zbog toga, na odmoru sam sad. Nego prosto izdvojit ćemo vreme i sve što je potrebno. Mislimo da je ovo način da dopremo do njih, nažalost. Ajde, tu smo, rekao sam vam i s tim što ja moram da napomenem, izvinite opet na prekidanju, ali mi se u stvari borimo za sve pacijente. Ovo nije samo naš lični problem. Ne, to je jasno. To je jasno. Znači, sistemski se prosto treba naći način sistemski. Mi moramo da krčimo put svim budućim pacijentima i daj Bože da ih je što manje, da radimo na prevenciji. Moramo da govorimo o problemima. Zdravlje mora da bude na prvom mestu. Čitava naša svest mora da bude tako skrojena. Nije to samo ja, o Bože zdravlja. Ne. To kad shvatiš,
tad je već kasno. Ja bih jako volila da radimo i neke preventivne kampanje, da ne dođemo do toga da nekom treba organ. Naravno da su to kompleksni, komplikovani slučajevi, cijela tematika je, evo, ja nemam nikad konkretan odgovor kad me nešto pitate, jer ne znamo. Ja sam 22 godine u ovome i ja i dalje ne znam šta da vam odgovorim. Mislim, ko je kriv, zašto? Nije ni bitno. Da stavimo tačku na ovo i da sednemo, da se dogovorimo sa Ministarstvom zdravlja, sa državom, sva udruženja da sednu zajedno, da se mi dogovorimo. Nema više veze ko je kriv, dajte ljudi da se čupamo, dajte da preživljavamo. Nemojte da umiremo. 1300 ljudi je prošlo kroz fondaciju, ja sam korisnik fondacije Budi human, sramota me je više, moji roditelji su ceo život radili da bi sad imali male penzije i ne mogu meni da obezbede lečenje. Jasno. Mislim, nikom mi nismo krivi. Ja ne mogu, ja se zato borim. Nikom ja ništa nisam kriva, niti sam ja želela da budem bolesna, niti sam ja to odabrala. Tako se desilo, to su životne okolnosti. Nažalost, živimo takav život da smo podložni bolestima, smrtni smo. Ja nemam problem sa tim. Ja mogu da živim čak i bolesna, ali moje stanje je tako da ja više neću moći još dugo da preživim. O tome se radi. A situacija je da postoji rešenje. Ja verujem, rešenje postoji. Ja verujem, samo ti kažem, Lana, ja verujem u tu tvoju ogrlicu. ja moram. verujem u osmeh. Ja verujem u tvoju također. I tvoju, jer ti imaš i, da vam kažem kuće. Nešto. Da, ako smo bar malo nešto ovde doprinili, a hoćemo da se trudimo sa vama i da nešto doprinesemo, želimo da se desi, eto, da to bude čak i instant i nekako se sve preokrene koliko može u ovoj situaciji. Jer možda postoje neke baš verujem u to. Ali upravo sa verom u to želimo da se čujemo u petak. Ne da bi rekli nije se niko javio, već imamo nekih pomaka. To bi bilo mnogo, sjajno. Mnogo, da mnogo kažemo, ne znam, jedna transplantacija se uradila. Neko je dobio tu šansu, nečiju porodicu, nečija porodica je Ja samo moram, izvinite, pregled, moram da iskoristim. Meni se stalno ljudi javljaju i nude mi bubreg. I ja verujem da stvarno postoje humani ljudi. I onda je meni teško, ja prosto hvala najlepše svima koji se javljaju, ali ne može, prvo mora da bude srodnik, znači ne može tek tako neko da bude donor. Moja situacija je kompleksna. Kod nas ne postoji mogućnost da vam neko altruistički donira bubreg. Znate, zakon to ne predviđa. Meni se veliki broj ljudi javlja, ja ne verujem da je problem u donorima. Zaista sam već evo 3 godine u tome. Mnogi su mi se javili samo da mi požele svako. Ljudi se osjećaju. Ljudi pate kad vide tuđu muku. Znači, ja nemam loše iskustva sa ljudima. Tako da kažem, ja gajim i ogromnu nadu i veru i moram da verujem prosto. Jer ovo su rešivi problemi, kao što i vi kažete, mislim. Ovo nije nešto nemoguće. Mi ne tražimo čudo. Mi tražimo samo naše pravo na život, naše zakonsko pravo. I to nije ništa specijalno. Mislim, medicinski je sve opravdano. Kažem, transplantacija nije nikakav tabu. Mislim da je ipak 21. vek, da treba da budemo... Mislim, ako nešto nisi siguran, ukucaj na Google pa raspitaj se. Mislim, kako da kažem? Da, samo ja da kažem, dok je Lana cijelo vanredno stanje bila u bolnici, tada su joj otkazili bubrezi, posle endokrina je završila. Da, i ja sam otišla privatno kod profesora Maksićka sa VMA, i on me odmah pitao šta vi hoćete, rekao ja hoću da spasim svoje dete. I kad je video Lanine papire, rekao mi pa vaše dete je životno ugroženo, rekao ja to znam. Rekao mi je neka 3 meseca bude na dijalizi, onda ćemo uz pomoć fonda i uz pomoć primatelja da je pošaljemo na transplantaciju u inostranstvo. Kaže, mi smo pre 15 godina imali uspešnu transplantaciju pankrasa i bubrega u Švedskoj. Znači da je to funkcionisalo, da nije to šta se sad desilo, mi ne znamo. Nadamo se da nas je neko danas čuo, a bit ćemo u kontaktu. I Čujemo se. Hvala vam puno, ljudi, što... Hvala na prilici, jer nemamo neopuno prilike da govorimo, da. Hvala vama što ste vi nama dali priliku da učestvujemo, ja mislim, u jednoj velikoj stvari, da nekako budemo deo onog društva koji hoće da bude svestan toga da postoje ljudi koji nisu u svakodnevnoj situaciji kojima je život mnogo težu ulogu namenio nego što to mi možemo da zamislimo. Ali... su hrabri, imaju ogrlice, imaju osmeh i idu dalje kroz život kako treba. Važna priča za ponedeljak, načeli temu i svu sreću imate drugare sa ove strane, čujemo se u petak. Hvala za podršku. Nastavljamo dalje. Imali smo ovdje jednu hrabru ženu, kaže to, mi privatno kad rešavamo mi to, kaže, dobro, idemo dalje.